Na poslednjoj sednici Skupštine grada Pirota 29. oktobra formiran je Savet za rodnu ravnopravnost i imenovano 15 članova tog saveta, među njime 9 dama i 6 muškaraca. Danas je održana prva radna sednica saveta. Mi ćemo na ovoj sednici imati nekoliko tačaka dnevnog reda. Prva tačka je imenovanje rukovodstva saveta, predsednika, potpredsednika i sekretara saveta. Druga tačka dnevnog reda će biti usvajanje poslovnika o radu naše unutarnje organizacije, kako ćemo da radimo. Treća tačka, takođe je vrlo bitna, to je donošenje, odnosno usvajanje predloga odluke o izradi lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost za period od 2022. do 2025. I poslednja tačka dnevnog reda je upravo posvećena obeležavanju Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama 25. novembar i tu ćemo od zaposlenih iz Centra za socijalni rad da čujemo kakva su neka naša iskustva o ovom problemu. Prvoj sednici prisustvovalo je 14 članova. Na predlog Bojana Ranđelovića jednoglasno je izabrano novo rukovodstvo saveta. Na današnjoj sednici Saveta za rodnu ravnopravnost smo izabrali predsednika, to je doktorka Milena Dimitrijević, predsednica Skupštine. Za zamenika Saveta za rodnu ravnopravnost je izabrana Nadica Adamović iz službe dečje zaštite, a za sekretara Saveta sam izabrana ja, Amelija Kostadinović, iz gradske uprave. Ja sam ujedno i nedavno imenovana za lice za rodnu ravnopravnost ispred lokalne samouprave. Za prvu radnu sednicu saveta namerno je izabran današnji datum kada se obeležava Dan borbe protiv nasilja nad ženama. Podaci za Pirot su zabrinjavajući. Što se tiče Centra za socijalni rad, mi u ovoj godini do današnjeg dana imamo 147 prijava za nasilje. Uglavnom su to bile prijave od strane policijske uprave Pirot. Imamo i nekoliko anonimnih prijava i na zahtev stranaka. Naravno, nasilje može da ne mora da se prijavi policijskoj upravi, može i Centru za socijalni rad anonimno da se pozove u centar i tako. Moram da vam kažem da se broj prijava poveća ove godine, iako smo očekivali da će 2020. zbog pandemije virusa biti i zbog izolacije u kojoj smo bili i onih mera biti povećan broj, međutim ne, u ovoj godini je više, u prethodnoj je bilo 117 prijava i ono što je važno i što mi negde napominjemo da u većini slučajeva su i pokretane mere zaštite od nasilja u porodici prema porodičnom zakonu, ako žrtve nisu pokretale, pokretači smo mi i reći ću da ove godine najviše im izrečenih mera 30. Jedan od zadataka saveta između ostalog biće i borba protiv svih oblika nasilja, posebno nad ženama. Cilj je da to bude nulta tolerancija. Jedna je od poruka sa današnje radne sednice Saveta za rodnu ravnopravnost grada Pirota.